To i jedan ostao na nivo koji ja možem da uspijem. Non-stop. Просто и опет, ja se držim su najdobri. Sve koš. Znači, na kompakt flash kartička, tako? Da, skapi se da se filmuje na kartička. Skapi se. Koja desetina? Evo, 32 giga. 32 giga. A i nadvrst, na koji? Na DK? Da. Utjecaj BH, USA. New York. Da.
Daj nas, daj. Daj s nami. Par černo. Možeš je. Da. Da njega vidi, Urko ni reći. Pinče.